Ovo je AstroPython, u prevodu Astrofijaker. U klipu koji sledi slušate horoskop za oktobar, novembar i decembar 2022. godine za osobe koje imaju znak ili podznak u Devici. Što se tiče posla, dosta od vas će se zaposliti, ako već nisu, a oni koji jesu dobit će unapređenje, ali neće sve biti onako kako ste očekivali. Povremeno ćete biti jako ljuti na nekog šefa ili na direktora. Možda ste očekivali veću platu i dobit ćete, ali ne onoliko koliko ste vi mislili. Bitno je da ne ulazite u nepotrebne svađe sa svima na poslu. Bićete povremeno jako tvrdoglavi, impulsivni, provokativni, arogantni i prežestoki u diskusijama. Pobeda vam je ipak previše značajna, pa ako zateknete sebe u nepotrebne konflikte, bolje probajte da nađete kompromis. Jer želećete da nametnete svoje ideje i mislit ćete da ste vi uvek u pravu. Ipak treba da razvijete veći osjećaj za ideje drugih. I bolje je da date svoje mišljenje kada ga drugi traže od vas, nego da namećete svoje mišljenje drugima. Ovo sve u vezi nervoze i svađe na poslu će vam trajati malo duže nego što mislite i nastavit će se i posle nove godine. Pa pripremite se na sve to još sada. Vežbajte toleranciju, kompromis i strpljenje. U oktobru imate dobar priliv novca, ali i puno troškova. U novembru trošite na putovanja. Oni mlađi imaće troškova zbog studija, ali i zbog ljubavi. Znači troškovi vezani za putovanje i ljubav zajedno. Neki od vas će se naglo zaljubiti, a neki od vas će imati nagli prekid u ljubavi iz bilo kog razloga. Recimo, ili vi ili voljena osoba mora na neko putovanje. Što znači biće iznenađenja i neočekivanih dešavanja u ljubavi. U decembru imate nervoze i troškova što se tiče jednog od roditelja. Za zdravlje bolji vam je period u oktobru i novembru. Vaš partner, odnosno partnerka, će imati više para, posebno u oktobru, ali i puno troškova što se tiče doma, porodice i roditelja. U zadnjih par godina, pa i sada, vi imate buđenje, osvešćenje i proširenje svesti, što je dovelo do toga da imate neki svoj originalan pogled na svet i neka svoja originalna shvaćanja, stavova i ubeđenja, sa kojima pomalo i šokirate druge. Zračite nekom vrstom naboja i često su vam nervi na granici izdržljivosti, pa se ljudi često osjećaju nesigurno u vašoj blizini, zato što osjećaju da se svašta može desiti, pa zato bi bilo poželjno da im olakšate tako što ćete im reći svoje namere. Povoljan period vam je i za uključivanje u nekim grupama i udruženjima, posebno što se tiče aktivnosti za podizanje svesti. Ja sam Snežana, a za izradu horoskopa i konsultacije možete me kontaktirati preko Vibera. Moj telefon je 00 389 75 55 8066.